Gde ste kolekcionari, posle kraće letnje pauze, koja boga mi potraja do evo sredine novembra. Nažalost naručio sam ovo, trebalo bi stigne još pre mjesec dana, međutim evo stiglo je tek pre neki dan. Match-Attax 2026, potpun redizajn kartica, potpuno promjena možda funkcionisanja kolekcije. Trebalo bi da ima mnogo manje kartica, malo su skuplje cene, da možete lakše da sakupite. Nove kartice, novi izgled, maltene svi kartica u kolekciji, pa sve su promenili, bukvalno. Ali većinom ostala je stara, dobro poznata i interesantna kolekcija za skupljanje. Proizvodi, naravno, album, imamo mega multipekove koji su sada mnogo bolje daju specijalne kartice, pa onaj koji kupi nije se zezno. Naravno, cele kutije sa individualnim pakovanjima i evo, naravno, kao i svake godine, male tinove, velike tinove koji su sada još bolje, ja mislim da su ga baš polomili sa ovim velikim kutijama, sad se zovu gladijatori. I kao i svake godine imamo i ekonomska pakovanja ili ti Eco Pack koji se najviše isplati zakupiti što se tiče cene koji također ove godine daje specijalne kartice koje dolaze samo u njemu, tako da ako ste skupljali, kupovali samo kesice, a želite da skupite sve, nećete moći, znači morate kupiti svaki proizvod minimum po jednom, a Eco Packove, ove multipekove po više puta, tako da vam se individualno pakovanja možda više toliko ne isplate, jer neke kartice ne možete dobiti. Idemo od starta, odmah ćemo polomiti ovaj starter pack ove godine, umjesto uobičajenih 1100 dinara, sada je 1390 dinara, znači malo je porasla cena kolekcije, ali ono što sam ja video pre izlaska ove kolekcije, ja mislim da su oni dosta smanjili broj kartica, tako da će vam biti lakše da sakupite, iako su cene malo veće, pa to na kraju izađe isto. Znači, šta unutra dobijate? Dva pakovanja, cena jednog pakovanja je sad ćemo da vidimo, cena individualnog pakovanja 390 dinara, znači nekih 90 dinara skuplje, mada sve poskupelo ove godine, i sličice i kartice i sve živo, tako da nije ni čudo. Ovo su, znači, dobijate ovaj album za kartice, isti kao i svake godine, nema apsolutno nikakve razlike, sve isto, jedini problem je bio s onim ranijim albumima, što jednostavno nema dovoljno stranica i što ne možete sve da stavite u njega, da vidimo, trebalo bi da su tu korice, tako je, korice iskreno ove godine lepo izgledaju, sviđaju mi se. Dobili smo ovaj game guide, to ćemo prvo da pogledamo, znači imate, ovo se naravno pored skupljanja kartica pretvara i u društvenu igru, pa možete da igrate. Da vidimo content, player cards, ovo su obične kartice, moram priznam jako lepo izgledaju. Leader kartice, dobro, možete dizajnirate vašu Match-Attax karticu. Rainbow Fall kartice, 63 ukupno. Ovo su ove gore plave. Cup Champion, 18 legendarnih igrača. Imamo All Action Hero, nova kolekcija, 18 igrača. Imamo Rainbow Plus Foil kartice, 63, jedna u svakom trećem pakovanju. Znači sve su potpuno novi dizajni, ovog ničeg nije bilo ranije, znači odlučili su na promjenu totalnog dizajna, redizajn kolekcije. Showboat, 9 kartica, 9 igrača, ovo mi se nešto ne sviđa, ali su to neki legendarni stari igrači. Imamo ove Magic Memories, isto starijih igrači, 27 kartica. Imamo, a ne, ovo je Heritage gledaju drugačije, Heritage su mi bile najružnije kartice u kolekciji, a ovo su Magic Memories, znači nezaboravni momenti, 18 kartica. I imamo Stealth Strike, da ima 18 ukupno ima, ovi izgledaju bolesno dobro, ove crne. 100 klub kao i svake sezone, imamo 2, 4, 6 komada. Imamo Black Edge 9, klasika. I sad idu ove ređe, Chrome štitovi. Imamo 18 štitova, interesantno. Dobro, imamo Platinum pulove. Isto, kako su ih uradili sad, brati, izgledaju bolesno. Znači, baš dobro izgledaju, ovo su Platinum pulovi ove sezone, baš dobro izgledaju, 9 komada. Dobro, imamo Limited Edition. Limited Edition prošlih sezona su baš pokidali. Imamo ove, koliko ima, 28 Limited Edition kartica, boga mi puno. Exclusive Edition card, pa imamo ove Graduates. Oni se nalaze u Eco Packovima. Ball Master, oni se nalaze u Mega Multipackovima, 4. Imamo Worlds, tako se zove, 12 komada. Oni dolaze u limenkama, verovatno malim. Imamo Gladiatore, njih ima isto 12, oni dolaze u velikim limenkama.
Imamo Infinity, Infinity jako lepo izgledaju, da vidimo Mega Rare, 9 komada, jedno u svaka 32 pakovanja, boga mi, ta će biti teško za sakupljanje. Imamo Hall of Fame, Hall of Fame su bile najpopularnije kartice prošle godine, to su nove kromirane kartice, znači mnogo debele, mnogo teške, mnogo vredne, imamo Ronaldinha, imamo Snydera, ko je ovo, Schweinsteiger, Drogba i Gerrard, jako mi se sviđa kolekcija, znači jednu u 50 pakovanja vam dobija jednu, i bukvalno u svakoj kutiji možda dođe jedna Hall of Fame, eto tako. Novi relici, relici mi se ne sviđaju ove godine, to su one kartice sa metalnim novčićem, mislim da su svih ranijih sezona bili bolji. Oni mogu da dođu samo u limenkama. Imamo delove dresa, delovi dresa mi se sviđaju, još nisam vidio da je neko dobio ove sezone. Jako teško će biti ovo, jedno u 50 limenki veliki, ne, ništa od toga. Onda autogrami, 23 ukupno, brate, autogrami izgledaju bolesno. Imamo nove cold i hot kartice, jednu u 250 pakovanja, znači ovo je kao onaj Messi što je bio, kako se zove, Go to Messi i ne znam, Zen Haaland i jedan je Cole Palmer, a jedan je Lamine Yamal, Red Hot i Cold kartice, znači jako retke, jako vredne. Imamo najređu karticu u kolekciji, to je Little Combo, to su Ronaldinho i Neymar, jedna u 500 pakovanja i imamo jednu u 500 pakovanja Little Combo, je li ovo potpisana kartica? Jeste, a sad su bacili potpis. Ronaldinho i Neymar isto potpisana, znači možete dobijete Little Combo, a ne, pardon. Little Combo dolazi jedna u 500, ali 5 u celoj kulenciji ima sa njihovim autogramima, znači 5 ukupno ovih autograma ima na svetu, znači ova kartica, ako je dobijete lagano 1000, 1500, 2, možda i 3-4 hiljada evra, lagano, možda i više realno. Ima Little Legacy, šta je ovo, aha, to su statistike iza. I naravno i ove sezone bit će Match Attax kalendar sa ovim kao dresovima igrača. Prošle sezone kalendar je donosio zlatog Mesija, ove sezone vjerojatno će biti neki Yamal ili tako nešto. I imamo ove update setove koje ja prošle godine nisam uzimao jer me zatrpaju milijardu kartica koje mi generalno ne trebaju i nemam gde da ih stavim. A ako budete naručivali sa top sajta imate Black Gold i Gold Rush kartice koje ćemo preskočiti. Znači ovdje svi proizvodi koje možete da kupite, mada vidjet ćete ih ovdje u videu, sve sem kalendara i to je to. Tako da vidjet ćemo samo koliko dolazi ovih običnih kartica. Da vidimo ovdje da li sam dobio onaj... Da, dobili smo za društvenu igru tablu, izgleda mnogo bolje nego prošle sezone. Nisu je uradili kao poster, nego kao neki guide za igranje igre, tako da možete naučiti da se igrate. A mi, ljudi moji, krećemo na otvaranje novog Match Attaxa. Malo kasnim, ali nemojte da se obeshrabrite, nije vam kasno sada počete, jer Match Attax sezona traje skroz tamo do kraja proleća, do svetskog prvenstva, tako da imate više nego dovoljno vremena, polako da skupljate, opušteno, lagano. Od kolekcije jedino što će vam stići značajnije do kraja godine jeste nova Liga šampiona koja izgleda fenomenalno, vidio sam cover, vidio sam tvrde albume isto Topsa i onda u 2026. da se nadamo da će nas Tops počastiti nekom Premier ligom, pošto oni sad imaju licencu, izbacili su kartice nikad stigle do nas, toliko se brzo rasprodale. Tako da to je jedino još čemu se možemo nadati od kolekcije. Ajmo da vidimo kako izgleda ova jedna kesica, znači ponovit ću 390 dinara, broj kartica je isti. Samo sekund da nađem, ovo sam zaboravio da vidim koliko kartica ukupno ima. Do sada je uvijek bilo oko 500 običnih kartica i onda krećemo sa onim specijalnim. Sad ćemo da vidimo, znači ovo je leva korica, na levo ima 302, pa onda kad pređemo na desnu ide boga mi ide do 313, znači nekih 200 kartica u kolekciji je smanjeno i od 316 već kreću Man of the Match, Cup Champion, All Hero Action, znači imate više ovih specijalnih kartica, znači već do 500 se završe 100 klubovi i onda kreću ove retke specijalne, tako da znači istina je, broj kartica je smanjen za 200, tako da će vam svima biti lakše da sakupite i da završite kolekciju, s tim što možda ima malo više ovih nekih specijalnih kartica, ali one se uglavnom jako lako skupe, pogotovo one Heritage i tako te kartice, jer se kasnije krenu gomilati, a ovi običnih belih onda imate milijardu, tako da ja bih volio da ove bele postanu malo ređe,
a onda ove specijalne postaje lakše da skupimo. Znači evo vidite osnovni dizajn kartice koji izgleda prosto fenomenalno, meni je ovo prejako. Znači dizajn izu, obična bela kartica, pogledajte kako dobro izgleda. Boje su, znači aloe vera, ne znam da su promenili štampariju ili koriste neke druge boje, ali kartice izgledaju maestralno. Znači toliko su lepe boje, toliko su lepe kartice. Ovdje su mi se dve slepile i odmah smo dobili Black Edge, ne, ovo je Stealth Strike, pogledajte, izgleda kao Black Edge, brutalno izgleda i dobili smo Magic Memory, znači to su sve ti inserti kao, dobili smo i Cup Champion, to su sad sve retke karte, znači dobili smo samo 3 bele, Man of the Match i ovo nastavljamo sad sa belim, ovo je grb Real Madrida koji bolesno dobro izgleda, kartice su inače kao matirane, ne znam, evo vidite sada, znači pozadina je matirana, a grb se presijava i sjajnije, što još više dodaje na dizajnu i na lepoti kartica, tako da sve izgledaju prosto fenomenalno. Evo, znači ovo je obična neka, ovo je kako zove, rezervni dres City-a, bolesno dobro izgleda, ali ova Stealth Strike je prosto nerealna, znači kartica izgleda, Barcola je bolesno dobar, znači bomba. Prelepe su kartice, stvarno, znači uradili su kompletan redizajn, ako niste skupljali do sad, eto ovo je prava godina, počnete s ovim novim redizajnom i će kartice od sada izgledati ovako. Napoli izgleda bolesno, ova plava boja, znači ne mogu da prenese to kamera, koliko dobro izgledaju. Logo Barse, ovo su verovatno ponovo, evo ga novi Stealth Strike, znači nisu toliko retke, dolaze maltene u svakom pakovanju. Ovo je ona horizontalna kartica, Julian Alvarez koji postigao go, odlično izgleda, evo i Heritage, one su po meni izgledaju jako loše i dalje izgledaju jako loše, nisu mi nešto lepe, ovo je Man of the Match, odlično i imamo još ovih običnih beli, da ćemo dobiti nekog interesantnog, Enzo Fernandez, ništa, to su te bele, ok, to je, znači sve smo ovo dobili u albumu iz ova 3 pakovanja i dobili smo ove specijalne kartice koje dolaze i koje se dobiju samo kad kupite album. Kylian Mbappe Speed Strike, Goal Blast Haaland Limited Edition. Znači, verovatno se u svakom albumu dobiju Haaland i Mbappe i njih možete dobiti samo kad kupite album, a svakako za skupljanje vam album jedino i treba i dobijete ovu naravno karticu za igranje igre. To je to, sa čime ćemo da krenemo, a? Da krenemo realno od ovih pakovanja pa ćemo na kraju završiti sa limenkama i nadati se nekom reliku. Dakle, najjeftinije sledeće pakovanje koje možete kupiti košta 1190 dinara. Jeste eko pakovanje koje ima, ja mislim, 3 kesice, što vam u startu smanji cenu pakovanja jer ste uštedili nekih 100 dinara. Plus daje vam dodatno bonus pakovanje sa specijalnim limited edition karticama. Znači dobijete više za manje para i plus dobijete bonus. Evo sad ćemo ga otvoriti. Da vidimo da li ima nešto unutra još specijalno. Nema. Dakle, znači dobijete 1, 2, 3 pakovanja po 390 dinara i dobijete bonus pakovanje sa novim karticama. Ajmo da vidimo. Znači šta jurimo ovdje? Jurimo onu Little Combo karticu, Ronaldinha i Neymara, to je ono ultimativni cilj ove sezone. Kartice još jedno priznam izgledaju prelepo, malo ćemo mi to ubrzati, znači ostavit ćemo samo da vidimo ove neke bolje, evo ga Stealth Strike, evo ga i Drogba, Didier Drogba, Magic Memories, prelepo izgleda kartica, dobili smo ponovo ovu horizontalnu, Salaha, dosta lepo izgleda i ovo je prvi put da smo dobili, ovo je ona All Action Hero, ponovo jedna od lepših kartica, mnogo dobro. Samo ću ja morati ovako da podignem, pa ovo da pomerim, pa da možemo mi to fino da pokažemo i ovo su sad ove obične bele koje, meni ove bele sad kartice iskreno da vam kažem, znači ne znam ko je radio dizajn, mora pohvalim Topsov dizajnera, ali mislim da je uradio bolji posao nego bilo ko je radio ove inserte. Pogledajte koliko bolesno izgledaju ove kartice, još kad se stave u album, kad se nađe svih igrača, 9 celog tima na jednoj strani, Rafinha, 100 klub, evo jedna od ređi kartica, bolesno dobro, znači pokidali su meča, tekst, izuvanje ove sezone, evo ga Harry Kane, Magic Memories, samo da pronađem DO, ovo je vjerojatno Man of the Match, super, i evo ga Cup Champion, Fernando Torres, prelepa kartica, i još malo ovih belih, mnogo dobro izgledaju, Donnarumma, znači to su ova dva pakovanja iz Eko Peka, evo ga i treće, mislim da smo ovdje dobili nešto malo ređe, malo će nas počastiti nekom crnom, dakle imamo belu, nam se da nije, opa, evo je prva Black Edge Edition kartica, Bukayo Saka,
Crne izgledaju redovno dobro i redovno lepo. Prelepa Black Edge kartica, dakle ovo je odmah, znači kupio sam Eko Pack oko 1100 nešto dinara, ove kartice idu lagano za 500-600 dinara, znači bez problema. Black Edge uvijek možete da zavaljate, da prodate, uvijek nekom fali neka. Dobili smo Firminja, ovo je nova insert, Showboat, znači prvi put vidimo ovu karticu, to su uveli od ove sezone. Evo ga Sabicer, All Action Hero, Nottingham Forest, pogledajte, sad imaju da licencu za Premier ligu i mogu da ubace sve klubove Premier lige. Mada je ovo, verovatno, šta igra Nottingham Forest? Igra Ligu Evrope, je li tako? Jako su dobre kartice, jako su dobre, prelepo. Ove bele su mi, kunema se, lepše od svih ovih inserata, sve možda Stealth Strike-a. Znači, bukvalno ove obične bele izgledaju najlepše do sad i ovo je specijalno pakovanje. Gde sam dobio, gledaj ovo, The Graduates, Exclusive Edition, znači specijalna, ekskluzivna kartica, pogledajte kako se presijeva zlatna boja, jel vidite kako su Messi zlati. Ovu karticu odmah moramo staviti, znači, u gaće, ako vam trebaju gaće, imam, javite se, napokon sam ih nabavio, imam još možda neki 10-ak pakovanja, mislim da je 499 dinara 100 komada, odmah Messija da zaštitimo. Odmah sam dobio glavnu karticu koja se verovatno juri ove sezone, The Graduates Messi, prelepa i verovatno najskuplja iz cele kolekcije. Nisam vidio da ljudi nešto specijalno traže, ali samo u Eko Packu dolazi i ludnica koliko dobro izgleda mladi Messi, stari Messi, odmah ćemo ga staviti ovde iza da nas čuva i dobili smo znači dve limited kartice, ovaj Hefte i Wirtz limited edition i stavljamo ih vamo. Prvi Eko Pack, pa ja mislim da sam ovde duplirao pare sa ovim Messijem. Iskreno da vam kažem, znači mislim da dao sam 1000 dinara, dupli dobitak. Onda idemo na sledeće još bolje pakovanje navodno od Eko Packa, sad ćemo vidjeti da li je istina, Mega Multipack. Znači ovde dođu 48 kartica, cena je 1590 dinara, znači nekih 300 dinara skuplje od Eko Packa, ali dođe jedno celo pakovanje više, tako da ste ponovo na uštedi nego da kupujete recimo samo obično pakovanja, pa recimo ako ste do sad kupovali ono odete, pa svaki nedelje kupite sebi jednu kesicu ili svako 2-3 dana kupite jednu kesicu, sad sačekajte, pa recimo na svakih 10 dana kupite ovaj jedan Mega Multipack. Zašto? Zato što ćete dobiti 4 kesice koje će vas izaći jeftinije, plus specijalnu ovu kesicu sa dodatnom karticom i limited editionima. Limited edition isto vrede oko 100-150 dinara ako bi ih prodavali i uvek nekom neka treba, znači nisu uopšte laki za sakupljanje, tako da znate da eto vam se ovo više isplati. Idemo sa belim, nema ništa specijalno nešto, Stealth Strike Lukaku, ok, dobili smo ovu horizontalnu, dobili smo jednog All Action Heroja, dobili smo Cup šampiona, ili ti šampiona, dobili smo još ovih belih, dakle prvo pakovanje, ništa specijalno, na kraju sila, ali ove bele izgledaju tako dobro, brate, znači mnogo lepša kolekcija nego ranije. Znači bez nekog prevelikog razmišljanja, odmah mogu da vam kažem da je on najlepši Match Attax koji je bio, ne zbog ovih inserata i gluposti, nego najlepši je zato što će neko ko sakuplja samo ove recimo obične kartice, znači neće da uloži ono 100, 150, 200 evra, nego će tako pomalo nešto da kupuje. Bukvalno ove bele kartice su prelepe i samo eto da sakupite njih, to vam je bomba. Da imamo šta smo to nešto specijalno dobili, Platinum Pool kartica Kviča Kvaratskhelija, još jedna od skupljih kartica. Ovi Platinumi su bili jako teški za sakupljanje prošle sezone i cena im išla i do 12-13 eura po kartici, tako da evo ovaj nam se Mega Multipack već, kako da kažem, isplatio. Prelepa kartica, odmah ćemo ga zgaćimo, Kviču Kvaratskheliju, kako lepo izgleda, prelepa. Platinum Pool, dakle imamo Messija, imamo Kviču, za sada dve mnogo dobre kartice smo dobili, a nismo otvorili čak ni najveća pakovanja. Evo dobili smo Man of the Match Bellingema, imamo jednu Heritage i jednu Memory, zove Memory izgledaću jako puno, i na kraju obične kartice, logo Pariza i Bologna jeste. Odlično, znači tek smo dva pakovanja otvorili, imamo još dva u ovom Mega Multipacku i imamo i ovo specijalno, čini mi se će ovaj Mega Multipack možda ispasti najbolje otvaranje do sada, vidimo, ovo su bele, evo ga Kunde, dobro, ovo su sve obične, da vidimo šta su nam ovdje zalepili. Zalepili su nam jednu Heritage,
Dobro. Zalepili su nam Stealth Strike. Lepa kartica, Olise. Dobili smo Showboat, ovo su ovi stariji igrači, Vervatov. Dobili smo jednog Man of the Matcha i ovo su ostalo bele, dakle ovo pakovanje ništa specijalno i znači još jedno četvrto pakovanje u ovom mega multipeku. Da vidimo. Bele, ove su dve slepljene. Stealth Strike. Dobro, imamo ovoga i imamo ovo i ovo su Man of the Match, ništa specijalno u ovom pakovanju, ali smo dobili Ardu Golera, mladu nadu Real Madrida, velikog talenta, sada već odličnog igrača i ostalo nam je još jedno ovo specijalno pakovanje, znači koje dobijate kao gratis. I dobili smo i tekakvu karticu, koliko im lepo izgleda ove kartice. Ball Master Mohamed Salah Exclusive Edition. Znači ove kartice dolaze samo u ovim mega multipekovima, ne možete ih dobiti nigde drugdje i kartica izgleda fenomenalno. Pored toga dobijate još 3 limited edition kartice, Luis Kelly, Estevao i na kraju Nico Williams, Starboy. Prelepe kartice. Znači ovo su limitke, stavljamo ih ovamo, ima ih 28 ukupno, a Salaha ćemo pridružiti vamo Saki. I to je mega multipek. Idemo sada na standardicu. Dobra stara standardica, to je ova kutija. Dakle, u kutiji ima 32 pakovanja, a cena jednog pakovanja je 390 dinara. Pa sad meni računanje ne ide najbolje, ali to je 4000. Ako računate 10 pakovanja, znači skoro 100 evra je cijela ova kutija, ali vi naravno ne morate kupujete celu, nego možete kupujete po jedno pakovanje i ako to radite, nadajte se da će da vas usere šta, da ćete da imate sreći i da dobijete hero pakovanje koje se nalazi jedno u celoj ovoj kutiji i ono vam daje najbolji drop i najbolji bonus i najbolje kartice koje se mogu naći u ovim kutijama. Znači u svakoj kutiji dođe jedno hero pakovanje koje ima sve ove najskuplje i najređe kartice i definitivno ako ubodete to pakovanje, vratili ste uloženo pa bar dva puta, bar 3 puta. Znači ako jedna kesa košta 400 dinara, vi je kupite, ubodete hero pakovanje, znači zaradili ste bar 2000 od nje minimum. Tako da, to je bomba. Da vidimo sada šta smo dobili u ovoj prvoj, da će biti neki Black Edge, ali tako, ovo su sve bele, ne biti Stealth Strike. Ok, ovdje sam ja sad pomerio njih ovamo. Ću nazad, i imamo prvu Stealth Strike karticu. To će biti Cole Palmer, odličan Palmer, imamo jednu Heritage, imamo ova sećanja i na kraju Cup Champion. Ok, prvo pakovanje. Ništa, ovo ćemo malo sad ubrzati jer znam da ova zatvaranja kutija znaju da traju, pa ćemo ga malo požuriti. Samo moramo da ispravimo ove kartice da posle ne bi bilo jao. Vidimo, ovo su sve obične bele, nema ništa specijalno. Novi Stealth Strike, nova Heritage, dobili smo Man of the Match i dobili smo ovu Action Hero Rodrija. Bele ostavljamo sa strane, ajmo dalje. Dakle, nadamo se Little Combo, nadamo se Cole Palmeru Cold ili Jamalu Hot karticu. Da ćemo dobiti, to su definitivno isto jako vredne kartice, sigurno idu za 20-30 eura minimum. Ako ne i više, pogotovo Jamal. I da vidimo, ovdje su sve bele. Onda smo dobili Stealth Strike, dobili ovi Stealth Strike-ovi u svakom pakovanju. Evo ga, Magic Memories Neymar, lepa kartica definitivno. I imamo Showboat stari Ronaldo i ovo je Man of the Match. Dobro. Zamislite 5 ljudi koji dobiju kombo, znači 5 kartica na svetu, ima potpis Neymara i Ronaldinha, jer smo ovdje dobili, čini mi se, jedan štit. Čini mi se da je ovo prvi štit ove godine koji sam dobio. Ajmo da vidimo, ovo su sve bele, jeste, evo ga štit i to će biti, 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 to će biti... Gurashi! O, kako izgleda, brat, ima neku zlatnu oplatu, isekli su ivice, izgleda potpuno drugačije nego ranije, pogledajte kako se presijava, to je kromirana kartica od potpuno drugog materijala, pozadina izgleda bolesno dobro. Serhou Gurashi, nadam se da sam ga dobro rekao, vrlo debele kartice, a isekli su i ove ivice ovdje, znači mnogo interesantna kartica, ima i koliko beše 18, ovo je broj 9. Mega dobro izgleda, mega lepa kartica, znači ovo ako dobijete, ovi su uvijek išli za 500 do 1000 dinara, zavisi od igrača. Mnogo cool kartica i eto napokon prvo
Prvi drop lep iz kutije. Toni Kroos, nažalost, penzionisao se kad je najbolji igrao. Mogao da odradi još sezonu komotno. Kako bi seo Realu ove godine, a? Kako bi seo ove godine Realu. Ali dobro, da vidimo. Brat odustao na vreme. Da li će ovdje biti nešto interesantno? Neće, znači stealth strike-ovi, bukvalno mislim da će mi ovih kartica najviše ostati. Ove duple i ne dolaze toliko često. Da vidimo Heritage, jel ovo nije? Mislim da je neki naš. I Mikel Merino. Ok, idemo dalje. Dakle, za sada iz kutije jedan štit. Uglavnom se dobijaju 2-3 štita. Jedna, dve crne. I bude jedna ona Platinum Pool. I ako ste baš srećni, bude jedna ova, kako se zove ona specijalna. Da vidimo šta ima ovdje. Black Edge, Bukayo Saka ponovo, nažalost, ponovili smo crnu karticu, 9 ima ukupno, onda ćemo da će dobiti dovoljno. Da vidimo šta ima ovdje, Man of the Match, Fernando Torres i Drogba. Ok, jesam ih dobro stavio, nisam zamenuo. Dakle, nova crna, malo nas je ponovilo, ovo neko debelo pakovanje, šta je ovo? Debelo zato što unutra ima neki štit, jel tako? Jeste, jel moguće odmah drugi štit? Dobili smo limitku, ovo je hero pakovanje! Odmah na početku kutije hero pakovanje, ne mogu da verujem. Dobili smo limited edition, znači ovo je to pakovanje koje ako dobijete, minimum 2000 ste zaradili. Znači limited edition 150 dinara. Dobili smo Infinity karticu, one su sad jako retke, sigurno 500.000 dinara idu. Znači Infinity, Bukayo Saka, prelepo izgleda Infinity. Kao su neke matirane. Nisu onako jako sjajne, ali pogledaj, kakav efekat, brate. Kao neon svetla, gledaj ga. Kako dobro izgleda, bolesno, bolesno. Infinity, znači ajde računamo 500 dinara. I ova 650. Onda smo dobili Platinum Pool karticu novu. Bastoni, isto ajde recimo, u najgore slučaju 500 dinara. Tako da ovaj novi Platinum Pool nas je ponovo obradovao. Alessandro Bastoni, ludnica, vrhunski. Znači za sad smo 1150 u plusu i evo ga još jedan štit. Energy. Endless Energy. Joao Neves. Kako bolesna kartica, a? I kako su ludi ovi štitovi, brate, gledaj ga. Broj 10, odlično, nemamo ga. Prelepo izgleda, znači recimo da imamo 500 dinara, znači sad smo već 1500, 1650 u plusu. Evo je crna, Julian Alvarez, evo nas ljudi moji na 2000 smo se popeli, prelepo, prelepo. Novi Black Edge. Onda smo dobili jedan 100 Club, Rafinha, njega smo već dobili. Oni mislim da ne mogu baš tako da se prodaju, tako da njega nećemo računati u tu cenu. I sad idu ove obične kartice. Znači imamo jednu horizontalnu, imamo ove Showboat i ove obične. Znači dobili smo štit, crnu, to je ajde nek bude 800 dinara. Dobili smo dve ove po 500, to je 1800, znači 2000 laganih dinara, a sigurno možda ode i više. Ove dve sigurno mogu da odu više od 500 dinara. Tako da, ako bodete ovo pakovanje, vi ste na konju, znači letite. Letite, prijatelji, odličan drop, ostavit ćemo ih sa strane. Ovog ćemo limite da staviti sa strane. I eto, otključali smo najbolje pakovanje, to jest otvorili najbolje pakovanje. Eto, već je bilo na početku negdje kutije, sa desne strane. Svaki put je na drugom mjestu, tako da sreća neka prevlada kod vas. Ili kupujte uvijek na istoj trafici dok ne vidite da ste izvukli to pakovanje, onda kad ga izvučete promijenite trafiku. Stealth Strike Barcola, ovo je neki Memories, Heritage, jako lepa kartica, Dani Olmo. I imamo Xavi Hernandeza, Cup Champion. Nadajmo se da ima u ovoj kutiji nešto onako interesantnije i lepo. I cool. Da vidimo. Ćemo dobiti nešto malo ređe. Bilo bi super kad bi izvukli neki autogram i ove sezone. Prošle godine sam uspeo da uhvatim jedan. Ako imate nekih retkih, kako vam nešto vredno ispadne, slobodno se javite. Lako ćemo se dogovoriti. Ako vam nešto baš retko ispadne, grota da propada, ja ću to staviti kod mene u vitrinu, a daću vam šta god hoćete. Da vidimo Mario Gece, odlično. Super, da vidimo. Imamo opet ove obične. Vrh. Dobro, imamo Declan Rice-a, prelepo. Stop Club. Heritage, ko je ovo? Neki Turčin. Imamo Magic Moment i Cup Champion. Dosta dobro ovo izgleda.
Ajmo dalje, pun gas, još smo malo pa na pola kutije, onda nam ostaju samo limenkice. Evo ga Haaland, lepo izgleda. I još ovih običnih. Dobro, Nico Williams, Stealth Strike. Onda smo dobili Chouamenia, Man of the Match i ove All Action Hero. Sviđa mi se što ima ovih više ovih specijalnih, lepše su. Znači bolje sakupljati ove popularnije igrače nego ove neke nebitne, što su jednu sezonu u klubu. Ali mi se opet čini da ima nekako jako puno kartica, možda bi to mogli još malo smanjiti ovih specijalnih. Ima dosta ovih nekih nebitnih kolekcija, mislim šta će mi ove Magic Memories, ajde ove Showboat kao stari igrači, osvajači kupa, ali hajde Man of the Match. Ja bi ove Heritage izbacio, iskreno. Ja bi ove Heritage izbacio. Šta će mi Heritage-i? Dobro, da vidimo. Ima li neko interesantan? Lautaro Martinez Infinity kartica. Nova Chase kartica, nova redka kartica, jako lepo izgleda. Znači sve su matirane i ovako se lepo presijavaju. Odličan dropić. Prelepo. Baš je dobar Lautaro. Man of the Match, Pedri. Kakav majstor s loptom Pedri. I dobili smo i ovog Camp Championa. Rodrija. Ne, to je Ruben Dias, pardon. Šta meni svira nešto kompjuter? Da vidimo, nešto u nogom stiskam neki kabel pa sam ga vjerojatno ugasio. Evo je prva dobra Stealth Strike kartica. Lamine Yamal. Ova sigurno nešto da vredi. Onda smo dobili Neymara Memories i dve ove obične Heritage i Vitinju. Problem Match-Attacksa je što vam na kraju sakupljanja ostane milijardu ovih običnih belih kartica koje ne možete skupiti. Tako da ja mislim da bi bilo super za fanove Match-Attacksa da top 100 malo smanji, da ove bele budu ređe, pa da se recimo ove bele budu toliko retke da se ljudi ono menjaju, daj mi brate ovih 10 beli koje mi fali, daću ti jednu ovu specijalnu bolju, skuplju, jer bele nikad nikom ne fale, uglavnom su to neke nebitne i nema nekih retkih, tako da malo da pojačaju osnovnu kolekciju i da ih malo prorede, a malo da nerfuju ove inserte i to, jer mislim da ih ima sad stvarno previše, ali kažem, lepo su smanjili kolekciju, do 500 su išle samo obične, pa su onda išle ovi inserti, tako da dosta će vam biti lakše da sakupite. Evo ga, vjerojatno najbolja kartica danas koju smo dobili, izvukli. I to će biti prva kromirana kartica koju smo izvukli. Hall of Fame! Didier Drogba! Kakva kartica, ljudi moji. Ipak nas je usralo i u ovoj kutiji. Znači, ovo su mega debele, mega teške, mega jake, mega čvrste kartice. Match-Attacks, Hall of Fame, Didier Drogba. Prelepa, prelepa, prelepa kartica. Au, kako je dobra. Au, congratulations. You have found brand new rare Hall of Fame from Match-Attacks card. 1 u 50 pakovanja. Znači, čak i ako kupite dve kutije, nije vam garantovano da ćete dobiti. Odmah moramo da je zaštitimo. Odmah ćemo da je stavimo u gaće. Evo je. Prelepa kartica, prelepa. Au, bolest. Ovo je najbolji ulov za danas. Znači, ubedljivo najbolji ulov za danas. Nadamo se da ćemo nadmašiti ovog Drogbu. Imamo jednu horizontalnu i jednog ovog Heritage-a. Mnogo, mnogo dobra kartica. Još da nam uleti onaj little combo. Može i običan, ne mora. Ne mora da bude onaj s autogramima, a? Ali kad bi to uotili jednu od 5 ima svetu, pa koja je to ludnica, ljudi moji, to bi bilo... To bi bilo bomba, Stealth Strike, ovo sve obične, okej. I šta je ovih inserata, brate? Zanimljive su ti prvih, par otvaranja, posle postanu malo smaranje, uglavnom ti na kraju fali jedna. I onda traži, juri, ako imate se menjate, javite se. Kad budem otvorio sve, napravit ću spisak šta mi fali, pa se možemo menjati. Evo je napokon jedna Stealth Strike koja vredi, dajte mi ovu do kraja. Fernando Torres, kako volim ovu utakmicu, ovo mi je jedna omiljenih fudbalskih utakmica ikad, prelepo. Volio bi da nađem negdje taj Chelsea dres od tad. Nadam se da možda neko još pravi, se negdje još prodaje. Obrnuli smo pola kutije. Pola kutije smo obrnuli. Da ima šta ćemo još iskopati u ovoj kutiji, šta još ima zanimljivo ovdje. Će ovo biti neki 100 klub. Biće ovo Dumfries, prelepa 100 klub kartica. Heritage. Memories i Capello, Bastian Schweinsteiger, jeste. Bivši naš Zet. Da vidimo. Šta ima ovdje? Fiorentina.
obične, dobro. Barcola, ja mislim da mi je ovo 3. ili 4. Barcola. Evo ga Joško Gvardiol. I na kraju, neću da mu kažem ime, Tošnić ću samo reći. Malo još pakovanje ostalo, dakle šta bi još se nadao da možemo da dobijemo, volio bi jedan štit kad bi izvukli. Štitova ima jako puno, jako je teško skupiti. Jednu crnu. Šta je ovo? You have found winning card design from Match Attax card competition. Je li ovo nešto specijalno retko ili morat ću ovo pročitati još jednom? Ništa vredno, nažalost, obična kartica, ali oni su pravili na društvenim mrežama takmičenje, dizajnirajte svoju karticu i neko dete je vjerojatno nacrtalo Fodena, kako slavi i ovaj dečko je pobedio i njegova kartica se našla na Match Attax karticu, tako da jako lepo od njih. Verujem da mnogo dece skuplja ovu kolekciju i raduje se i eto, sljedeći put kad bude takmičenje možete i vi da pošaljete Topsu vaš dizajn i možda se i baš vaša kartica nađe i možda ja budem skupljao, jel tako? Imamo ovo, imamo Messi, Magic Memories, prelepo i na kraju Man of the Match, stalo još nekih 5-6 pakovanja, idemo na limenke da vidimo da ubodemo neki relik. Pošto do sada ni jednom od ovih koje sam naručio, nikad nisam ubao relik. U prvoj turi, tek druga, treća, četvrta. Opa, ovdje ćemo imati Black Edge Edition karticu, odlično, ovo ja mislim 3. u kutiji. I to bi vjerojatno bilo to što tiče ove kutije, ali prelepa Black Edition kartica, Kviča Kvaratskhelia. Prelepa kartica, odličan Black Edge, mnogo dobar ulov. Jednako ju nemam, imamo ovaj Man of the Match i ostale. I dakle, čemu se još možemo nadati, ja bih volio makar još jedan štit da zabodemo do kraja i bit ću zadovoljan. Evo ga, Lewandowski, prelep. Vidimo što još imamo ovdje. Da vidimo, ovo sve obične. Ovih horizontalnih dozi jako malo, pretpostavljam da ih nema mnogo u setu. Da li ih je 9, ali tako? Endrick koji je dao gol. Da vidimo. Evo nas, bit će Stealth Strike, Havertz i 3 ove obične. Messi, Cup Champion, prelepo izgleda. I Pau Torres iz Aston Ville. Odlično, imaju neke ove Man of the Match naranđaste i neki su plave, da li su to različite kolekcije ili su neki igrači namjerno boli, pogledajte molim vas Edersona, kako lepo izgleda ova kartica, bolest, pokidali su s običnim karticama, bukvalno ovaj redizajn mi se jako sviđa, mnogo dobro izgleda, baš su ih modernizovali. Onda šta smo ovdje dobili, Heritage i ništa specijalno, jel da? Još 5 kesica je ostalo, ajmo gas. Da izvučemo još bar neku zanimljivu dobru, kad bi dobio još jedan Platinum Pool ili ovu Infinity, to bi bila bomba, da vidimo. Bele su tu, Cole Palmer, što nije Cold, a ne Stealth Strike. Magic Memory, Man of the Match i Daniel Carvajal, Cup Champion. Ajmo. Nema Little Comboa, nema Cole Palmera, nema Laminija Mala, šteta za ovu kutiju. Ovdje će biti nešto dobro, bit će neki Infinity ili onaj Platinum Pool, sad ćemo da vidimo. Platinum Pool, odlično, ne može se žaliti čovjek kad ovo dobije. Platinum Pool, Limited Edition, Savio, kako dobro izgleda ova limitka, baš su ih lepo uradili. Mnogo lepa kartica. Nadam se ćemo ih uspjeti skupiti sve ove sezone. Man of the Match i De Jong, All Action Hero. Imamo još koliko, 2-3 pakovanja. Da li će do kraja biti nešto dobro? Ja mislim da smo sad sve ispucali što ono treba da dođe u jednoj kutiji. Sad ako dobijemo nešto bonus, vidi ga Jude Bellingham kako dobro izgleda. Da li će biti neki bonus drop, da vidimo. Ovo je prvi put vidim Gordona, odlična Stealth Strike kartica. Da li ćemo, šta je Man of the Match, sad neki siv. Heritage, Elliotov gol za Liverpool. Da li ćemo ubosti neki bonus, a? Da li ćemo ubosti neki user ovdje? Mogu da dođu ovdje i oni autogrami, tako da svašta možda se zabode. Biće jedna 100 klub, Hao Neveš. Hao ili Joao? Dobro, imamo Frank Lampard. Kakav legendarna slika, brate. Tad je futbol bio futbol, jel da? Šta smo bili već složili, ima ih milijardu. Bližimo se kraju, posljednja pakovanja se otvaraju upravo sada, da li ćemo zabodemo neki bonus, da li ćemo zabodemo nešto ekstra, da li ćemo zabodemo nešto jako dobro ili je to što se tiče ove kutije, više sreće u sljedećoj.
Dobro. Da vidimo. Memories, Heritage, Hero. Evo ga. Pretposlednje pakovanje. Šansa je sad, sve su oči uprte u ova dva, mislim da čim idemo u crnu ovu Stealth Strike, da mi se ne piše ništa dobro. Ovo su obične bele. Da je bar Jamal došao kao Stealth Strike, ali nije, stigao je, ko je ovo, Olise. Dobili smo ove obične i ljudi moji, cela kutija spade na jedno jedino pakovanje. Da li ćemo uspeti? Da li će nas kutija zaista počastiti? Dobili smo ne Platinum Pool, nego dobili smo Hall of Fame, ne može se žali čovjek. Ali čovjek uvijek želi nešto više, nešto jače, nešto bolje, nešto luđe. Da li ćemo to i vidjeti danas? Čini mi se da nećemo. Nažalost nećemo, ali nemamo čemu da se žalimo, jer smo dobili dosta odličnih i super kartica u ovoj kutiji. Kutija je ispražnjena, ljudi moji, 12.000, ovdje ko ništa. I ostale su nam još samo limenkice. Imaju ukupno 4 limenkice, tako je. Ljubičasta, žuta, plava i zelena. Ja sam dobio plavu, zelenu i žutu, fali mi ljubičasta, morat ću pronađem negdje na kioscima, nisu mi dobro poslali. Pa se nadam da ćemo uspjeti da je pronađemo, da niste sve pokupovali. Delo je fino popunjeno, ajmo da vidimo šta ima unutra. Dobro, šta unutra dolazi? Dolazi 1, 2, 3, 4 pakovanja. 4 pakovanja, kako su to? Šta su oni ovo spakovali? Sada limenke, znači, dolaze pakovane skroz drugačije. Ovdje naravno možete čuvati vaše kartice i dizajn ove limenke izgleda prosto fenomenalno, kao i uvijek. Sad, pre dolazilo u velikoj 2, a u maloj 1 pakovanje. Sada imamo 3 kesice, da li su promenili način pakovanja. Imamo prvo neko debelo pakovanje, pa još jedno debelo, pa jedno tanje. Kako su oni ovo sad spakovali, šta su radili, ja ne znam. Ali ajde da vidimo šta se dešava ove sezone. Dobro. Ovdje su vjerojatno one specijalne inserti, jesu. Bele ostavljamo. Stealth Strike. Magic Memory. Man of the Match. I imamo na kraju još belih, ok. U prvom ništa, ajmo da vidimo drugo. Ja sad ne znam kako ovo sad dolazi, šta smo dobili. Ovo posljednje pakovanje su već vjerovatno ove limited edition kartice. Pre su dolazili ovdje i relici, kako sad to dolazi, kako oni to pakuju, vidi ga Somer kako lepo izgleda. Dobili smo 100 klub Donnarumu, prelepo. Uglavnom bude jedna 100 klub kartica koja bude dosta retka i teška za skupljanje. Ronaldinho, Showboat, prelepo. Neka Heritage, Cup Champion i ovo je još običnih belih. Sad šta je ovo? Promotional Package, 5 kartica. Znači nismo dobili relik, to je sigurno. Ali ajde vidimo šta je u ovom promo pakovanju. Win a pair of tickets to EPA Champion League Final. Skenirajte QR kod da bi učestvovali. I ovdje sam dobio limited edition karticu, znači da li su oni pojačali ovaj mini tin, jesu, izgleda su stavili da bude kao malo jači, da vam se više isplati. Dobili smo limited edition karticu, što je jako lepo. Stealth Strike, Cup Champion i 2 obične. A ovo je samo neki QR kod koji se skenira. Popunite neku anketu i učestvujete u izvlačenju za karte Lige šampiona. Ne znam do kada to traje. Do 1. januara, ok. I sada vadimo ove specijalne limited edition kartice koje dolaze samo u ovim tinovima i samo u ovom jednom i izgledaju nestvarno. Aleksandar Isak još u dresu Newcastle, Julian Alvarez i Romelu Lukaku. Znači ovo su verovatno najlepše kartice koje sam do sad vidio. Pogledajte vi ovo. Pogledaj Lukaku šta radi. Pogledaj Alvareza. Ju koliko lep dizajn. Bolest. Znači isplati se kupiti po jednu samo zbog ove 3 kartice. Prelepo. Al Alvera, dizajner ove godine, polomio je. Dizajner je polomio. Prosto nestvarno. Nažalost nismo dobili ništa ozbiljnije. Ništa bolje. Ajde vidimo u ovoj limenci šta ima. Znači ovo je zelena. Imaju još 2 pored ove 2 koje ću ja otvoriti sada. Da vidimo da li je dobitak isti. 1, 2, 3 pakovanja. Jeste, jedno malo. Da li kad dođe relik jedno pakovanje za mene. Izbace ovo promocionalno. Ili tako nešto, vidjet ćemo ako budemo otvorio promo, aj nećemo promo, otvorit ćemo prvo obično.
Da vidimo prvo šta smo dobili u ovom malom. Dobro, da vidimo. 2, 3. Stealth Strike. Horizontalna. Heritage, obična. Sve su obične bele. Nažalost nema ništa. Ni Black Edge-a, ni Platinum Pool-a, ni Hall of Fame-a. Ništa. Da li su male limenke, da li će ovdje biti neka crna ili ovo ona klasična Stealth Strike, ajde da vidimo. Znači dobili smo Stealth Strike, tako je. Dobili smo ove obične. Ništa specijalno u mini tinovima, dakle mini tinovi ove sezone, bar za mene za sada, dosta loši. Znači 2 pakovanja, nikakav dobitak, Stealth Strike i na kraju ova obična. I sada imamo promo pakovanje, ponovo ovo da skeniram, Limited Edition smo dobili, tako da eto, bit će vam lakše malo skupiti Limited Edition, što su začudili kod Orkudi 28, ponovo Barcola 7. put, Toni Kroos i 2 obične, dakle katastrofa što se tiče mali limenki za danas kod mene, ništa pametno dobili nismo. I evo ih ove Limited Edition kartice koji se isplati kupiti makar jednu, pogledajte kako su lepe, Aleksandar Arnold, Marmuš i Michael Olise. Prelepe kartice, ponovo se prisijavaju. Gledajte vi ovo blinkanje, a? Kako ga blinka, brate. Su dobre kartice. Mnogo mi sviđa ovogodišnji Match Attacks i velike limenke gladijatori, ponovo imaju 4, ljubičasto, žuta, zelena, plava, ja imam zelenu i ljubičastu. Mislim da imam, ne, samo zelenu i ljubičastu imam, poslali su mi, ja sam naučio 5 komada, oni su mi poslali 4 zelene. Tako da vidimo da li će ovdje biti neki relik ili tako nešto, da li su njima promijenili pakovanje, jesu. Da li su pokušali da zaštite one relike, pa sad ubacuju kao različit broj pakovanja, pa ako dobiješ relik ne dobiješ toliko pakovanja ili šta, ili mi je jednostavno lakše ovako da pakuju, znači imate 3 velika pakovanja i jedno malo isto poprilično veliko. Ajmo da vidimo kako ovo izgleda. Relik dobio nisam, odmah da se zna, odmah se vidi. Bele obične, kako su ih loše izmešali, znači svuda kartice neke, ovo smo sve vidjeli. Ovo smo vidjeli, još običnih belih, nijedna specijalna kartica, znači ovdje mora, ali mora za 2000 dinara, mora da dođe makar jedan Black Edge, makar jedan Platinum Pool, makar jedan Infinity, čak možda i Hall of Fame, ovdje bi to trebalo da se nađe, sad, da li su ih nerfovali, svake godine oslabljuju ove limenke, jer ljudi jure jako puno ove relike i kupuju mnogo ovih limenki. I uglavnom se kupljuju kolekciju kroz limenke, jel tako, pošto se nadaju tom reliku, što najlepše kartice koje se čuvaju i koje su onako i dosta vredne. Ja sam lično kupao po 50 komada svake godine, da bi možda dobio jedan relik. Imao sam nekad sreće, nekad nisam, prošle godine recimo da sam tvorio preko 50 komada, sam dobio jedan. Ma da li sam dobio možda jedan, katastrofa je bilo. Još belih, znači ništa ni ovoj kesici, užas. Sam otvorio 3. Ljudi moji, u velikoj limenci ništa nema. Ovo je tuga. Bukvalno ništa nisam dobio. Nijedna iole vredna kartica i da vidimo ovo treće pakovanje, ovdje moraju da počaste. Ajde da vidimo šta će biti u njemu. 2 bele. Neymar. Ronaldo. Ovo su ove specijalne. 3 ih imaju, jel tako? 3. Gladijatori. Da vidimo kako izgledaju gladijatori, ovo bi trebala kao da je malo bolja kolekcija od ove malo pre, ali mi one kartice iz mini tinova bolje izgledaju, brate. Lep je dizajn, sviđa mi se, volio bi da ovaj gladijatorski šlem svetli zlatno ili tako nešto se persijava, ali one iz mini tinova su mnogo bolje. Dakle, Bellingham, Martinez i Van Dijk, lepi su gladijatori, ali moglo je to bolje da se odradi. Gde sam stavio špil? Evo ovdje. A da li je moguće, nismo dobili ni jednu specijalnu karticu. Stealth Strike. Ova obična i na kraju 3 bele. 2000 dinara ništa. Bukvalno ovo se... Pa ne mogu kažem, ne isplati se kupovati, morate da imate ove kartice, lepo je. Ali brate, znači nula, ništa. Što ja rekao, aj neću se zeznuti ove sezone da kupim opet 50 da naručim, naručio sam 20, a mi je stiglo 5. Evo je ljubičast, da vidimo. Battler se zove. Vjerojatno ponovo nema relika. 3 pakovanja, plus specijalno. Ajde da vidimo.
Da li ja to nešto nisam dobro otvorio, ili mi je negdje zapalo pakovanje. Nemoguće. Znači da se ovako loše dobije. Evo je prva Black Edge, ok. Druga limenka će biti bolja, dobili smo Marcosa Thurama. Prelepa Black Edition kartica, odlično. Znači napokon nešto vredno iz ovoga. Ali, brate, mora još nešto da se dobije, ovo je nemoguće za 2000, samo par ovih kartica običnih i to je to. Mislim, definitivno ćete brzo sakupiti kolekciju kad kupite ovo, ali mogli su da dobiju toliko sa tim limenkama. Rafinha, 100 klub, Heritage, obična i na kraju još ovih belih, ništa. Ništa, idemo na treće, znači jedna Black Edge u 4 limenke, brate. Nekad je bilo, brate, od 4 limenke, 4 Black Edge kartice. U onoj prvom Match Attacksu koji sam ja skupio, brate. Znam da sam dobijao kao muta, ovo su se zalepile ove obične, nebitne. Heritage, obična, Memories, Match i ništa. I finalno pakovanje, ovdje moraju da guru nešto dobro, brate, znači molim vas, ajmo tops. Znači nemojte to raditi, brate, znači katastrofa limenke. Katastrofa. Ima šta je ovdje, ovo su ove kao bolje, ali su ih izmešali kriminalno. Kriminalno su izmešane. Man of the match, obične bele. Ajde, molim te, dajte jednu dobro. Sad se nešto ovdje svašta zalepilo. Nadam se da se lepilo nešto dobro. Zalepili se gladijatori, zaboravio se na njih. Ništa nećemo dobiti. Gladijatori 1, 2, 3, ajde ih vidimo. Granit Xhaka. Declan Rice i Gallagher. A lepe su kartice, fine, ali mi deluju da su one iz manjih limenki bolje. Znači ovo zagarantovano dobijate u svakoj. I na kraju jedna ova horizontalna i jedan Heritage. Limenke. Limenke kriminal, ljudi moji, kriminal. Kriminal. I na kraju, kada ga odzumiramo i pogledamo šta smo sve to lepo dobili, skupit ćemo samo najlepše i najvrednije kartice da vidimo, znači, šta smo mi to lepo i vredno dobili i što je vredno pažnje. Dakle, nismo dobili ništa sad van onog klasičnog što se inače dobija. Sve je ovo normalno, nismo dobili nikakav sad ultra redak drop, s tim što smo imali sreće pa smo iz Eko Peka dobili Messija, znači imamo Kviču Kvaratskheliju, Platinum Pool, Messija Graduates, onda su ovo Black Edge-evi, pa smo dobili jedan Platinum Pool, znači sad ćemo da imamo koliko Black Edge-eva, Hall of Fame Drogba, mada treba da ispadne još jedan Hall of Fame, makar iz velike limenke, nažalost, ali nije. Samo ćemo da ih spojimo ovako koja je koja kartica, Kviču i ovog ovdje. Lautaro Martinez, ovo Infinity, 3 Platinum Poola, 2 Infinity, Black Edge, štit, Black Edge, štit. Ovo je ova specijalna, stavit ćemo ga s Messijem i Black Edge. Znači dobili smo, pošto smo otvorili dva pakovanja, jedno malo eko, jedno ovo veliko, dobili smo dve ove specijalne. 2 Infinity, dolazi 9 ukupno. Black Edge-eva ima 9, dobili smo 1, 2, 3, 4, 5, jedna dupla, lako ćemo se zameniti. Dobili smo 3 Platinum Poola, što je solidno, ima ih 9 ukupno. Jednu Hall of Fame, ima ih 5, i to samo iz kutije, što je malo tužno. I na kraju samo 2 štita od 18, štitovi će biti pakao ove sezone. Tako da nisam nešto pretjerano zadovoljan, ali nisam ni nezadovoljan. Ono sa čime su ubili jesu obične ove bele kartice, to izgleda fenomenalno. Tu su ga baš pokidali. I generalno, pogledajte, recimo, ostao bi mi mnogo veći slačak ovih kartica, sada nije baš toliko strašan. Tako da mislim da su lepo smanjili kolekciju, ali još samo da smanje možda malo broj ovih inserata, jer mislim da ih ima previše. Pogotovo ovi stealth strike-ovi, znači, gledajte sad kad ja njih skupim. Znači, ovo je bukvalno 10 pakovanja kartica, samo ovi stealth strike-ovi, znači, jel realno da sam ih ovoliko dobio. Ali uglavnom to vam je Match Attax 2026, godinu dana traje kolekcija, godinu dana traje skupljanje, više nego dovoljno vremena i jedina original kolekcija kartica koja dolazi kod nas i koju možete skupljati, tako da li ima moju preporuku ovogodišnja? Definitivno da ima, prelepo izgleda. Smanjili su, bit će vam lakše, bit će uzbudljivije, dugo traje sezona, Liga šampiona tek se završava tamo u maju, tako da imate i više nego dovoljno vremena da sakupite. I ako dobijete nešto zanimljivo, pišite mi na Instagramu. Retke kartice, tu možete vidjeti sve moje interesantne i retke kartice koje imam, poprilično velika kolekcija i lepi kartica, znači moram malo update-ovati, imam gomilu nekih kartica koje sam dobio, a ne stižem da ih okačim, dakle zapratite me retke kartice.
Sve što imate pitanja za kartice, za sličice, kolekcije, menjanja, šta god, imate nešto retko, javite se, pogledajte šta ja ovdje stvari imam, autograma, dreseva, znači nema šta nemam, lako ćemo se zameniti. A ako želite da budete deo community-a sakupljača kartica, imate nešto da prodate, da kupite, želite da zamenite, naravno sve možete pronaći u grupi kartice i sličice by Supreme Nexus na Facebooku, linkovi će vam biti naravno u opisu ovog videa. Lupite like, lupite subscribe, šta ste dobro dobili iz Meča Texa ove sezone i čekajte, još puno klipova će biti, imam još dosta kolekcija koje tek treba da otvorim, još dosta pakovanja, tako da novi videi zanimljivo stižu, a pred kraj godine nam stiže i nova Liga šampiona album, koji mislim da će biti možda i najbolji do sad, pogotovo što je prošle godine pojeftinila Liga šampiona, tako da je super što nam stiže i to. Like, subscribe, vidimo se uskoro. Pozdrav kolekcionari!